Evo kako sam otkrila da je nešto šokantno, da je meni najteže da budem prirodno ja. Da pričam kao ja, prirodno kao ja. Evo šta se desilo. Snimala sam meditaciju koju puštam na YouTube-u. I tu je bila moja sestra od tetke, Tijana. Ćao Tijana. I ja snimim tu glas meditacije i njoj pustim sva srećna i kaže ona, pa kao sister, dobro ti je to, ali mislim ti baš zvučiš super kao ti, prirodno kad ti pričaš. Ovde mi nešto kao da hoćeš da budeš neko drugi, te neke tvoje učitelje koje pratiš, malo, ajde, kao zašto ne budeš, baš upusti se, budi ti. Ja kažem, ajde, idem, snimim drugi put, treći put, ljudi moji. Znači, ja sam sebe iscrpela snimajući i svaki put kada mi ona malo skrenula pažnju, ja u stvari shvatam da se ja kao ufuravam u neki glas hipnoterapeuta, nešto. U stvari, zašto ne bi pričala kao ja? I meni je toliko bilo teško da ja sklonim to ufuravanje u tu neku ulogu, ja vama ne mogu da opišem. I onda sam sela, malo razmislila sa sobom i rekla, pa za ne bi najlakša stvar nama trebala da bude da samo budemo mi? Ali ne možemo. Zašto? Pa nas od malih nogu učili da budemo sve samo ne mi. Nije ti to dobro, radi ovako, radi onako u školi. Trči ovako, ne trčiš dovoljno. Ćuti, ne pričaj, ne pričaš dovoljno, tih si. Trči ovako, slikaj ovako, pevaj u horu ovako, ne valja ti to, recituj ovako, ne recituj tako. I usadili su nam to šta mi treba, kako mi treba da izgledamo, pričamo, hodamo, predstavimo se. I mi smo shvatili da je to jedino prihvatljivo. I to je mozak zapamtio i to je postalo automatski naš odgovor kada treba nekome da se predstavimo. Ja sad u meditaciji se predstavljam publici, vama. I to automatski izađe, ovo kako ja treba da se predstavim, ono što je dobro, to automatski izađe, a ne ovo što sam ja stvarno. I poprilično sam se šokirala, pravo da vam kažem. A poenta je što nama vuče mnogo energije da održavamo te uloge. I poenta je što kada mi održavamo te uloge, mi u dubini sebe smo nesrećni jer mi ne živimo sebe, nego sebe guramo u te neke uloge, u te neke kutije ograničenih uloga. Eto, možda vama isto pomogne.